Veliki pozdrav. Evo, posle dužeg vremena vraćamo se šahovskim problemima. Nastavljamo, znači, tu gde smo stali. Imaćete rešenje iz poslednjeg 28. problema. Pred nama crni je na potezu bio igrao i matirao protivnika. Za sve vas koji niste to videli ili prvi put se srećete, možete sami da pokušate da pronađete rešenje, stavite pauzu, a za vas nestrpljive koji željno očekujete da li ste pravilno rešili ovaj problem, rešenje i pravi potez crnoga bio bi potez sa žrtvom, top uzima pešaka dajući šah i naravno u neku ruku prisiljava beloga da eliminiše ovog topa kralja. U protivnom bilo bi krat G2, ali bi to bilo još brže i još lakše za crnoga, jer ne bi usledio top G3, kralj H2, dama H5 sa matom. Zato je u neku ruku beli u ovoj situaciji prisiljen da otkloni ovu pretnju, ali i dalje visi mat, jer sledi napad damom, dama H5, koja jednostavno prisiljava kralja na G2 i nakon prebacivanja dame još jednom na H1 i polako dama silazi na dole, smanjujući mesta belome kralju, sve do pozicije kralj H1, nakon čega sledi zaslužena pobeda crnoga, dama H3, šah i mat. Pravo svima koji su uspjeli da nađu kompletno ovo rešenje, zato prelazimo na novi problem. I evo nas pred novim zadatkom. U ovom šahovskom problemu imaćete takođe da mi pronađete rešenje. Crni igra i matira, pogledajte poziciju na tabli, pogledajte koje su pretnje crnoga. Naravno, i naravno sva ponuđena rešenja ispišite mi ispod ovog snimka. Rešenje ćete kao uobičajeno videti u narednom šahovskom problemu i tako dalje i tako dalje. Zahvaljujem se na velikom učešću i velikom interesovanju. Još jednom ponavljam, nađite rešenje crni igra i matira. Toliko za danas, srećno.